to je to. A ne, to nisi ti, ovo je Blovi omije. Da tebem zadnji sam skroz. Ne mogu vjerovat da zadnji uspio biti. Nije, evo ja ću... Treće brzine sam krenuo, jebom mu, pas mater. Ja ne znam da menjam brzine u krivinama, to mi je mana velika. Ne, sve dobit ću DNF jebeno. Ajde. Dobro, jedan krug bio prvi, vred. Ja sam prvi krug bio prvi. Pa to se i računa. Pa da. Dobro. Muđa neće ni stići. Gledaj, ladno DNF, ja ću jedini imam DNF, ajde, daj mi DNF. 235 kg, ajde. DNF! Ladno je završio. Ladno, buraz, nisi završio. A duvajte mi kitu, tebra, DNF sam dobio. Jebote, ne vjerujem. Ne mogu da vjerujem, treba da pristanem da se bavim YouTube-om. Ovo je baš sramota. Sketchy race.